Dobro, poznato da proslavljeni košarkaški stručnjak Svetislav Kari Pešić najviše voli da se odmara u svom Pirotu, tako je i ovog leta. Oni koji posećuju zatvoreni bazen mogu da ga sretnu svakog jutra. Promenio sam način života u Pirotu od kad je ovaj bazen napravljen i sve ostalo što u bazenu ima, i saune i ostali virpulovi i tako dalje. I više ne idem ujutru kad ustanem, ne idem u grad da pijem kafu, nego dolazim ovde, popijem na brzaka jedan espresso i onda bacam se u vodu i moram kažem da je to nešto što je postalo svakodnevnica kod mene kad sam u Pirotu. Naravno, posle toga malo u teretanu, malo vežbe i tako dalje. Ne dižem tegove, pripremam se za olimpijske igre, kao što vidite. Šalim se na stranu. Stvarno sam oduševljen sa ovim uslovima koje ovde imamo. I ono što smo mi Piroćanci, ovi koji dugo pamtimo, sanjali, to je postala stvarnost. Blagodeti zatvorenog bazena Pešić je koristio i tokom rehabilitacije posle tri operacije. Naravno i u ovoj pauzi ne može bez košarke. Uskoro će biti predavač i na košarkaškoj klinici u Tel Avivu u Izraelu. Idem za Tel Aviv, imam tamo kliniku za vreme evropskog prvenstva. Jedna grupa evropskog prvenstva, kao što znate, je u Tel Avivu. Dajem svoje malo znanja, svoje iskustvo i kroz te klinike i ja ostajem u košarci i moram da kažem da puno i naučim od ostalih trenera. Za penziju je još rano. Legendarnog stručnjaka pitali smo i za dalje planove. Kaže da vaga ponude. Ako bude nekih ponuda koje će meni motivisati, zašto da ne? Koja ponuda će imati prednost, neka reprezentacija ili klub? Sve isto. Isto, nema nikakve razlike, niti reprezentacija, niti klub, samo da postoji projekat da ja mogu da nađem svoju motivaciju i da vidim da li ja tu nešto mogu da pomerim u nekom pozitivnom smislu, jer ja nisam, kao kažem, na početku karijere, nego tu sam pri kraju, da tako kažem, i voleo bi da još nešto uradim. Tako ovih dana provodi jutro u Pirotu Svetislav Kari Pešić. Posle plivanja i treninga na zatvorenom bazenu, kao sav normalan svet, biciklom odlazi u šetnju ulicama našeg grada. Ko bi rekao da je to onaj isti Kari Pešić, jedan od naših najuspešnijih košarkaških trenera u istoriji i čovek koji je 2002. godine pokorio svet i NBA zvezde u postojbini košarke Americi. Baš zbog toga je Svetislav Kari Pešić i jedinstven.